Poštovano večer, dobro gledajci, dobro došli, imamo moj novi video. Tad sam postao krilin, jer sam se šišao tijelo, ali sam još uvijek jak, dok je čoda tolo oni beskorisni lik. Da li klošar iz kraja. Pa ne, nego oni beskorisni lik koji uvijek umre odmah. Ali to je krilin. Danas gledamo Janka kako reaguje na pesmu, na diss track, jer pesma zove Koliko si jadan, a to je Janko prvi krema govori koliko sam jadan, tako da vidimo šta je Janko imao da kaže, respekt da, i on je nazvao klip Koliko su jadni reaction na pesmu, i vidimo Janko odmah kreće jako, opet pijeni edit. Ali on ne pije inače da se ali on ne pije, rekao da ne pije, on rekao tako da ćemo morati mu barem malo. Da. Ne mogu, brad. Ali puši 10 evra. Da, šta ovo je 10 evra tebra? 10 evra, 10 evra. Skank, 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 skank. A to je fake 10 evra. 10 ljudi ša ima dirali vas. Ma ne lažite, fake, ali ja sam mislio da je 10 evra. Ej, dirali. 10 ljudi ša ima dirali vas. Ko? Ako sovite me da dožive. Znači ljudi, danas radimo jednu reakciju na Bakinu pesmu gde je Koliko si jadan, naša pesma se zove Koliko si jadan. Ljudi, obaz vas stavite like. Bilo on topiti ima plavu kosu? Pa ne, ne, ovo je pre nego što se ošišao. Ali inače on se obrio, ja mislim. On nije išao baš HC. Ti si onako otišao na kec, a on je išao na nulu. Ne, ovo je nula. On je otišao na brijat. Minus je. Klik pa nazvanite subscribe. Morao sam malo se napušim za travu da bi bolje ocenio ovaj disk. To je skrijelena, ne gnjidu. A kako seče samo tam? Ne, ne, lik je bolest. Hoćemo, čujem opet. No, ne. Nećemo. I onako nije rekao ništa bitno. Ne, lik uzme, kad uzme tako, veže neku seriju random reči i nazove to rečenicom, znaš, ono. Trava, 50 evra, koliko si jadan, Janko starter pack. Bukvalno neko mora da napravi mim. Pravite mim i šaljite na Instagramu. Ne pije predsetana džekara. Da, predsetana džekara, 50 evra, pun sam spare. Pun sam spare. Koliko si jadan i šta je bilo posljedno? Trava. I trava, da. Trava. Tako da, ili vape, šta god. Tako da, i onda Janko starter pack. I, moramo, zaboravili smo, zovem kurvi. I telefon i kurvi. Glimac. Moj brat. Laže? Nije! Ne lažem! Kakav peder, mali! Ja ga volim. Ne, ne, lik laže, bre, ker mali da laže. Če, ko laže ti on? Ko jadno ne budi, ja, Janko, ajmo dalje. Znači, ljudi, možemo da krenemo sada sa pravom pravo ocenjima. E. Koliko si jadno? Ej, zašto mu reklama? Zašto ne ugasi reklama, jel obole li? A te bra, ono, možda su mu platili, ono... Da, znači. To tamo mora Rena se plaća. Što znaš reklamu? A vidi se već u klipu. Stavit ću subscribe preko. Subscribe, sve plaći. A on ne zna tekst. On ne gleda što on radi, brad. Dobija neke napade, brad. Sviđa mi se, sviđa mi se. Vidi sada kako uleće na traku. Da li si drug, da si pošao na boku. Čekaj samo malo ja da ti ogasim, druže, najbolje. Koliko je čoda, ne bitam, brate. Tera, poslate lik po burek. Au, a ne, upravo je, realno. Ono, ja sam došao, video baku, rekao, aj snimimo spot. Tera, lik te usrano kukjera, brate. Iskreno. Janko te je ono knockovao. Ne, nemam comeback, ne znam šta da kažem. Če ti dignem? Knockovao ni čo. Knockovao me, ali ne znam šta da kažem, nema comebacka za ovo. Nema. Ti overi me sad, da li si svestan kako ja njema barata. A što mi nije sinko? Ne, jebi ga. Čoda. A vi što editujem, vrate? Što, kao, ovo treba da bude zoomirano? Na osnovu pesama koje si pisao, rekao bi samo to što uzim. Nije. To je dokaz da možete i bez editovanja bez da uzim. Bez ikog truda. Bez ikog truda dobijete 300.000 prema. Koliko ima? Ima 300k. 300 skoro k na ovom klipu. Znači, Bata je bez truda. Bravo, bravo.
ko je edit? Pola miliona za 5 godina snimanja, pola miliona za 5 godina. Imitirano je dobro, to sam znao. Isti. Ne gledam, jeba te, kao je li ovo deo spata u čašku? To je ta boja, čak je ubacio. Pa da. Da li je ovo deo spota, kao čekaj, gdje je ono, radim, kad je bio spot? Kad smo snimali s Jankom. Aaaa, to, radim, ko, what the fuck? Ušteko se u studiju. Jero, rešio nas. Dobro, kurčenje, 1-0, za brata 0, koliko ovo zabavno. Neka nula, nemoj hejt kokose, jadno. Ovo je sprnja neka nula, nemoj hejt kokose, jadno. Ja ne mogu, brate. Ovo je sprnja, nemoj neki hejt kokose, jadno. Psovka. Možda treba da ih tužiš, sve mi taj lik. Sviđamo se kartom. Bozika. Sigurno za spot rođen, brate. Za ovo čudino, brate, igranje. Ovo nije igranje, brate, ovo je glupiranje. Minus 10. Tera, sad sam zbog tebe sam na nuli, brate, izgubio sam i 10 kogu sam dobio. Izvini, brate. Te, bra! Ali, stvarno, sam jadan. Deo, lik je doktor, brate. Ne, lik te rešio, znači u suštini da. Ja mislim da on ima vizit kartu, reku, on je... Deo mi kao adekvatna osoba da ocenjuje ovaj tvoj spot. Ako ne i više od toga. Ja mislim da možemo sljedeći put kod njega, odemo u Vranje i snimimo, brate, Gajbi, jer isto, ne vidim razliku između ovog studija i... Ne, ne, lik je doktor, lik je stvarno, bravo. Jadan, ocenim ti pesmu. Koliko si jadan, desetka? Pa zvala. Čica, čekaj vam. Koliko jadan, gnjilač, slao među... Koji ses, možeš ses, molim te ne seri prsku. Koliko jadan gnjilač slao mail u Brisel. Koji se, svojim klipovima... A slao mail da mu preti, je rekao, okej. A gnjilač? Koliko jadan gnjilan slao mail... A rekao gnjilač? Gnjilan. Nije baš tako. Okej, molim te ne seri prs... Koliko jadan gnjilač slao mail... Nije to kolo, da? Nije to kolo! Tera, ovo je najluđa glava na svetu, kaže nije to kolo, da? Lad ne rekao, au, ispalo mi svi jastučići mi odišli, brati. Dobre, gnjilač. Pusti bre, Janka, brate! Okay. Zaprite mene na Instagramu, je baka prase, jebeš Janka, bre. Čo da 19 sta isto? Jebeš Janka, brate, idemo dalje. Mi imaš preglede, hteo si da idemo na sud, a? Mislio sam da si dobro puta. Sve ja sam ti delo, ne sam ja, to ti da mi ližeš muda, ej! Čekaj, stani, mislio si da je kaj. Ne, lik sam ima... Nisam siguran što se dešao u njegovoj glavi. Lik ima više epizoda nego Breaking Bad, brate. A Breaking Bad ima mnogo sezona i epizoda, vred. Ovo, vred. Bavit ćeš luda, ej! Čekaj, stani, mislio si da je kraj? Moj kanal je za tebe setinja, ne diraj, nastavi samo ti kursu da sviraš. Druga te dira, vi ste pederi zbog si... Ne mogu. A ja se nadam da ti sada malo bolje kapiraš. Sada ti rešio ovo, šta je bilo? Kako se osjećaš? Kako se osjećaš sad reci svima da znaju svi kako se osjećaju kad ti njima daš nul? To jest, da vide oni kako je sad tebi. Tužiću. Šalji mu mail, brad, šalji mu, ja. Dobit ćeš mail si, ne. Mene ima omaj da demantiram sve što ja završim. A ne, najbolj deo, brad. Imaš 24 sata da skineš klip. Ajmo, ajmo. Što si pauzirao? Uvijek je poklati pionu priče. Na Balkanu ja dominiram, da li ljudi vide da ti hoćeš samo da profitiraš. Iš izdolu u fazonu kada edukuješ tecu, ali mi si je ti pisao. Ja bi išto stigla za ofiča, ne, ali samo pola je tebra njegovu facu do kada. Uvijek je poklati pionu priče, ne kapiraš to. Da li vidiš kako je na Balkanu ja dominiram, da li ljudi vide da ti hoćeš samo da profitiraš. Iš izdolu u fazonu kada edukuješ tecu, ali mi si je ti pisao. Da smo sreći, samo mi padaju temeli su ti u kurcu. Jer naš ono kad neko ima podeljenu ličnost. On ima 10 ljudi u sebi, brate. E, Janko, ti zablejmo danas, ne mogu te, brate, sa svojom sam ekipom. Ono, Janko 1, Janko 2, Janko... Ne mogu, brate, došlo mi brate. Evo, drugi je pričao prva tuča, na 150, u stvari samo on se zaleteo sam na sve. A meni bilo je 150 u mojej glavi.
Real, to je dobro, realno, ti si provalio, tema što se radi. Tera. Svi znaju da si pitka, ne možeš da trunke. Niko instituciju ne može da sušiš, možeš samo da pokušiš. Ne treba da ga pušiš. Ubi jedan. Ouuu, rešio ga, brat, brat, rešio ga. Više da ostaneš upri. A zašto sam očekivao da će da daje nešto logično od tebe? Zašto sam ja mislio da će ovo da ima smisla? Znači, Jankovi klipovi, ako hoće da se zbuni... Ja mislim da je sa ribama, to jest ribe kada vide Janka, one su lože zato što s njim je život ko na rollercoaster. Da, ne znaš šta, Tera, on kad je... Volim ti upucu on kad je gledao onaj film Inception, njemu sve je bilo jasno. Pogledaj biceps, a? A šta misliš, Jane, brate? E, će da da 10 za ovo. Što da ne učinje, kurc 700-ka. Što da ne učinje, kurc? Ponadao se, brate, će dobio ocenu za biceps. Dobio ocenu za pušenje kurca. Ali, Jane, ako ti treba, možemo da sredimo nešto. A ti nisko padaš gubi. Koliko sam glup sa ovo, brate. To je bilo to, ova mala sprnja. Do tada imate čudno pozdravljenje, pozdrav Delfin. Koliko sam zaboravio da ocenim, di si ja ne verujem, znači ljudi idemo da ocenim. Znači ide outro, nešto meni kao pozdrav Delfini. I onda, koliko sam ja zaboravio sad da ostavim. Koliko sam zaboravio da ocenim, di si ja ne verujem, znači ljudi idemo da ocenimo. Koliko sam, znači, znači, glup, nisam ocenio gle, ime, pesmek, ali ocenio sam ocenio glupost. Znači, ljudi, nema pojma što se to rade, valjda sam zaboravio, ali valjda to je bilo pre 3 sata kad sam snimao. Da, sad je stvarno, sad je druga osoba, jesi zvali, sad je chill. Da, sad je normalno. Ajmo, desetka, znači, luna, znači, minus 10. Koliko really ocene, znači, 10, znači, 0, znači, 0, znači, 0. To je jednako 110, a podeljeno sa 11. 10, brate. Koliko je ovo glupo? Znaš kaj je govorio? Gledam, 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 gledam! Koliko sam u stvari... Koliko je ovo glupo, brate? I to je bilo to, za što žele, lajkujte klip ako vam se svidio, a ako nije, subscribe-ujte se da postavite član unuka najjače institucije na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!